Oj. Dovidan, nova na faka. Dobro je ljudi, evo ga, vidi lijepog sunca što izlazi, očekaj vrate, što se ti tamo sakrivaš iza ti drveća. Okej, ljudi moji, evo nas ponovo tu, dole brod još nije nikakav nasuko, nadam se da će doći neki tamo Titanic da se ovdje nasuči, pa da imamo ovdje malo ljepši brodova, malo ljepši pogled, još više turista ne bi na neko par ostavio nego... Čekaj brate, kako ovo nisam prije skonto? Šta je ovo? Joj, da mogu sad ono prebližit. Brate, šta je ovo? Čekaj, ovo nikako ovo nisam prije vidio. Joj, no, no. Ne, neću ništa govorit. Čekaj, bila, šta je ovo? Kako ovo nisam? I dalje nema ga. Ma šta je ovo? Dojte. Ti je ovaj spava, gdje je on? Šta je ovo? Gdje se ja gore ljudi moji popijet? Dobre. Šta on radi, jel tole? Dobre. Gledaj ovo! Šta je ovo bola? Ali dobro, a čekaj malo. I ovo da se možeš popijet. Dobre. Čekaj malo, a šta ako nekad se ne znam za ovo? Čekaj, ovdje. Ljudi, pronašao sam neću to. Još gore ima! Brate, ovo je nečija tajna baza. Gledaj ovo i to gleda na nas. Pa kako nisam? Pa vjerovatno radi ovog lišća, brate, nisam iskonto. Brate, ovo sakriveno kod da je neko. Ala, i to gledaj ovo, vidi se direktno tamo naše. Čekaj, možda još nešto ima okolo. Šta je ovo, volan? Ljudi, ne znam da li da kažem ovo kaciju ili ne. Šta je ovo, čiji je on? Brate, on neće još... Ljudi, ja sam neću pronašao. Jo, ovo je neća tajna baza. Ajde. Ali brate, ali šta će, ima ništa ovdje? Ima bambus, ovo ću mu ukras, briga me ovo, nek bude moje. Gdje, uzijeć mi peć, briga me. Daj to vam. Šta ima veze ljudi me ako... Ako ne znam čije... Pa ne vjerujem da bi kao cije, brate, pa nema vremena ček ni da živi kako treba, a ne da gradi još nešto gore. Čekaj, ajde onoga prodam. Sad ne zna ljudi da li da mu kažem, da li da mu ne kažem. Adim, čije ovo? Kace! Joj! Kace! Alo! Čije je on? Alo, to je bilo! Jesse, bolan, dođi vamo! Alo, šta radiš? Evo sakupljam pjesak da bismo mogli napraviti ovdje neđe farmu šugera. Aha, pametno, brate, trebamo pokupiti ovo dalje. Šta ti, šta si ti dobar? Jesam, ma nako ovaj nešto malo istraživo u okoli, tako je. Snašao papagaja? O ne, ovaj zasi to spomenuo, evo ga tako od papagaja. Šta je bilo, Bolan? Još boli ga nema. Kako, Bolan? Pa nema ga, kako, nema. Jesi dobro pogledao? Ha? Jesi dobro pogledao? Pa jesam. A što, ja mislim da ti nisi dobro ni gledao. Kako misliš? Pa ne znam, mislim da nisi dobro ni gledao, brate, možda je negdje okolo samo, a ti nisi niti ni pogledat. Pa ja. Alo! Joj, čovjek kakav prije ode. Alo! Tu sam ti. Ola, šta se odmakao, ja pričam s tobom, brate, ti iza mene od negdje ošao. A ja tu sam, nego međete slušaj, radimo. Šta je? Nego, šta je? Treba mi nešto zemlje. Tu, da, to ću iskopat. Čekaj. Treba mi ovo, ajde bolan, izađi. Ure, nismo ništa. Šta si istraživo, daj mi reći? Ma ništa okolo, dadim šta ima. Ma nešto koje jesam, ali niš zanimljivo, brate. Što? Ma nakon, šta ja znam, nema zanimljivi nešto stvari ovdje. Ma džunga čeći imaš toliko zanimljivih stvari. Ma nema, ma vjeruj mi da nema ništa. Ništa nema. Ma ništa nema. Pa ja uvijek svaki dan nađem nešto novo. Baš nađem, znači uvijek se nešto nađe ti. Šta snašao, evo šta snašao ti zadnji put, ajde. U, ne sjećam se. Eto, zna nešto, a ne zna zapravo ništa šta je donio. Ju, ček da se spečem malo. Čekaj. Ju, dobro, nije me čuo.
izvini papiku, izvini papiku. Kako ćemo te sad podići gore? Čekaj, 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 sad ćemo te mi podići gore da... Ma šuti, Bona, doće. Ajde, pomak se tam. Kako ćete podići, Bona? Joj, ajde, Bona, gore. Ne, vizi, ovako ćemo. Čekaj. Kako ću kacana, mam sad vamo. Kace, gori kuća, gori kuća, alo! Šta gori, evo, stižem. Nemoj se, uzme vodu, uzmi kantu i poli. Šta gori, čeće? Pa sve sam ugasio, nisam ostavio ništa. Aaaa, budale. Evo ovdje, moram stepenice napraviti, da gori. Ja. Šta gori, ti ide? Ne gori kuća, ništa. Šta gori? A, pećice su ugašene, šta moj? Šta se zapalilo, možda se... Ma nije se ništa... Alo, Tine! Ajde, Međe, opet nešto trola. E, sad će dobit batne. A gdje si, Riko moj, vid ga! A šta radiš ovdje dolje? Tine! Ej! Alo, šta je? Papige. Gdje? Evo papige! Evo šta? Riko moj! A, vidi šta ovo! Šta radi on dolje? Šta je to? Okle ga tu bolan! Joj! Ne znam. Čekaj da mu složim ovo da mu vratim. Ajde. Pa gdje je on? Pa na ramenu ti Međe da jedan. Ja, vidi ga, ovo mene zezam. Dođi vamo. Joj! A kako će sad staviti unutra? Evo ja ću ga govorit, ja ću ga govorit. Aj, poklopi ga. Eto ga. Eto opet ona meni. Riko, ja znam da se ja te fali, ali moraš se ti vratit, moraj ja radit. Vidi ga, ko je zatvorio ovo? Jel, e sad je dole. De, brzo, dok nije došao. Ne, zatvori. Ne more pobjeć. Ozbiljno. A. A, nice. Eee, pa to... Riko moj slatki lijepi, pa ti men bio? Ko je njega tako po dolje? Nemam pojma, možda je neko drugi bio. A možda i sam došao pa nešto. O, Riko moj lijepi. Eee, eto ga tu. Nekad se ja bi tebi nešto rekao. A. Ja sam nešto pronašao, brate, taj novi tu u šumi. Šta znaš o taj novi? Ne znam kako da ti kažem. Pa reci, čeće, normalno mi kaže, nemoj me nervirati, držati u neizvjesnosti, znaš da ja to ne volim. A, lako je, brate, reći, ali... Šta? Sam ti pričaj, čujem ja tebe. Malo, samo glasnije, budi, to je to. Našao sam tajnu kup... Šta si našao, tajnu kup? Našao sam tajnu kup... Šta si našao tajnu? Tajnu kruku! Kuću! Ne, bala, tajnu kruku! Kupulu! Ja, kaj... Jesu budala majke, ne znam, još ću u to... Gdje ja te ubati, hajde. Drž me, šta sam stvari i ponio sa soboj nepotono. Ma, ovaj, rekao, našao sam tajnu kruku! Pa je, ti si meni našao zezo, gdje bijaš od mene? Mogu ti ja ubi papigu, jesi ti znao da papiga se može ubiti jednim šatom, ovaj... Ako ti ja ubijem, što radi ona? Joj, Riko, moj bijaži, lijep moj Riko. Nemoj Tine, ne, Tine, to nam je za sugar cane. Pa dobro. Evo imam ja 4 senda. Super, baš dobro, baš lijepo od tebe. Evo, popunio sam tu prazninu. Ali ne, Tine, tu. Tu, ne, Tine. A popunio sam ti prazninu tu. Da, ali tu ide voda. Tu ide voda, Tine. Razumiješ, sugar cane. Ti mene zezaš, Tine, trolaš. Nisam. Šta sam našao, daj mi pokažiš tako. Pa našao sam ovaj... Pa ne znam, brate, ali ti smiješ. Nemoj, skoči u vodu i ubit ću te majke mi, nemoj. Neću. Imaš nešto hrane za mene? Pa i ovo sam pojao sirovo neko mjesto. A šta misliš da mi od spam pašti, brate, pokazat to? Ajde, ali nemoj se puno živcirat. Im kaže neće Riko pobjeć, vidi ga. Pa nemoj se živcirat sam kad pokažem, može? Dobro, što bi se živcirao uopšte? Pa samo kaži. Evo, lego sam ja. Dobre, ljudi, ne znam kako da mu kažem za ovo. Ako on ne bude znao, brate, bit će da imamo još nekog godina u ovoj džungli.
Juha, brate, hajde, smiješ ću malo glavu. Aj! Mati mila, počeo sam se više u ovoj kući. Gdje si bolan? Evo ga, Spider-Man. Gdje ti je, gdje ti je ona pešnica, bo? Deda, stavi me. Nemoj otvarati, evo ga, sad će mi doći ovaj moj. Aj, Riko, dođi vam. Sad je ostao, evo ga, Riko. Dođe, Riko, dođe. Ne, opušti da mi Riko dođe. Pusti da Riko dođe. Riko ti je na leđima. Joj ljudi, gdje vi njemu reste, molim vas da on malo pobudalio, jel tako? Dobro, daj. Šta je? Daj, ajmo mi da ti to meni pokažeš što je to nas. Ali brate, nemoj... Moj ide kroz zidove. Brate, ja mislim da nas neko špionira. Ko nas špionira? Mislim da ima još neko ovdje u džungli. Ozbiljno? Pa ima, ja to znam. Kako znaš? Pa bulez, kako ne bi znao. Ko? Vidiš koliko ima... Koliko? Imaš majmuna. Evo, slični su ko ti. Izgledaju tako kao ti. Konju jedan. Imaš krava. Dođi vam. Imaš bikova. Dođi vamo. Šta je bilo? Dođi vam. Kud bi ti? Pogledaj gore iza sebe. Gdje? Pogledaj gore iza sebe. Lijevo. Desno. Dobro, šta? Gore. Pogledaj, brate, vidiš drvo unutra. Ne. Uraz, ništa ne vidim. Šta ti piješ? Pogledaj drvo gore unutra. Ma ko je trebao, ne vidim nije... Pa evo gore, vidiš gore gdje je lišće, evo gleda, pokazujem ti točno gore. Nema ništa, šta lišće gore. Pa lišće, vidi se... E, a htjaj nam preko leđa, pa aj sa mnom pa švit, aj sa mnom pa švit. Aj, a buraz, nemoj me zezat, znači slušaj me ovako. Ne zezam te, dođi samo... Nema ničeg gore. Vidi gore, brate, neko je nešto pravio. Vidiš? Ma nije to step čini. Ma šta mi se čini, dođi evo, vi ćeš ima unutra stvari. Ma nemoj iz gore, ne treba, šta ćemo iz gore, pusti drvo. Pa dođi pa ćeš vidjeti, evo vidi brate, neko nas je špionirao odavde. Gledaj ovo, sve na naše se tamo vidi. Ima još gore, odozgo da se gleda. Vidi. Gle ovo. Dede, uništio, šta nas vriga. Brate, ali čiji je ovo? Jode. Ne znam, buraz. Vidi ovo, vidi ove budaletnije tvoje. E, Tine. E. Brate, šta je? Imam jednu ideju. Kako? Ja mislim... Šta? Ali nisam siguran, dođu vam unutra da nas ne čuje. Slušaj. Slušaj, čekaj da dođe buraz, slušaj. E. Dođi ovdje. Evo, dođi. Šta je? Ja mislim... Da nas je neko špionirao. Pa to ti ja govorim, brate. Vidio ali slušaj, šta? Jel ti znaš da smo mi imali problema u prošlom preživljavanju da je bila treća osoba na serveru sa nama? A brate, ali bio je onaj duh. Bio je, ja. Bio je pijani onaj tvoj. A ja, pusti njega, on nije ništa znao. Ali brate, a šta ako je on saznao da smo mi ovdje i on opet želi da nas pokrade? To ti ja kažem, mislim... Imam feeling da se zli duh vratio. Da nas je to on špionirao. Znaš šta ću ja vratit? Ja ću provest ovdje cijelu noć. Možda i dan. Ukoliko se on vrati, ja ću ga ufatit. Znači sigurno neće znat da sam ja tu, sakrit ću se ja tu skroz. Pratit ću okolo da vidim da neće možda neko doći. Ukoliko neko dođe, ja ću tebe zvat. Pa ti dođe, može. Dobro, ajde idem ja onda kući. Ajde. Ja ću i leć polako, već sam i umoran. Ma i ja sam, brate, umoran. Pa brate, znaš kako sam se pripao, ja gledam od ova... Buraz, jer ti znaš da ćemo mi morat opet se micat odavde. Pa, brate, tamo nas mogo sagradili, ono. Ali meni nije jasno kako je on mogo nas naći. Brate, ja od ozgo tamo gledam. Pa i što ti ne živiš sa mnom u kući tu? Ma, tio sam ti reći, brate, ja sam sebi napravio gore kućicu, znaš da mogu se malo odmakit, ote... Ma evo je tu, pa evo je tu gore. A če da vidim to? De dođe, aj vidi. Ajde da vidimo to. Napravio sam malu kucu, ali brate... Kako se dođe gore? Pa evo, tuda se penješ, vidiš. Ajde dođi. Čekaj. Skoči. Ma ne tu, bolan, skoči na tu našu kuću. Budala. Čekaj. Na našu kuću. Tako. Dobro. I idi tamo pravo i skoči sad vam prema ovom. Ajc! Opa. Sad sam piš bangoš gore, ja. Pa jesi ti zakamuflirao. Pa jesam, pa da ne mogu pronaći ovaki. I gledaj ovo, ja se budim, ja gledam vamo, sunce izašlo. I ja vam pogleda, brate, vidim neko drveće unutra.
Gledaj odavde kako se vidi. Pa sad se još više vidi kako se ono lišće sklonio. Jo, gdje stvarno? A to ti govori. Tine, slušaj me. E. Šta? Ako, ja idem se pripremiti. Čekaj. Šta ti? Da. Vidim et. Tog mahala rukama, vrete, ne mogu se svi. Slušaj, Tino. Fatla me žuta minuta. Ne maši glavom. Slušaj, Tino. Ne mogu ja. Slušaj, Tino. Ti si glupa, ne? Ja te slušaj, ne? Ovo je moj fijuč. Ubiću ga sad. Sad ga ubit majke. Nemoj! Kako je? Reci. Slušaj, daj sad svoj. Opali si šamar. Aj molim te, opali si šamar. Ješu. Eto. Jesu. Slušaj. Eto. A daj ti ne, ti ne završi nikad. Čekaj, čekaj. Sada se ti sjetiš. Buraz, ja ću otići diskonektati se, ostaćeš bez mene. Slušaj, Tine, ja ću otići kući, napravit ću sve i ćemo istraživati... Čija kući? Dobro kuće. A dobro, Bog. Vrata kuća ispod tebe. Pa dobro, treba pošetat 2 metra.